Kako doći do ideje? Ideje su posljedica ne samo kreativnog naboja inspiracije, već su zapravo rezultat brižljivog upoznavanja sa potrebama tržišta, brutalno iskrene procjene sopstvenih kapaciteta i ozbiljnog strateškog planiranja. Koliko vam prethodno navedeno delo je komplikovano ili ne znate odakle da krenete, ne brinite, tu smo da vam pomognemo. Spremili smo vam tri pitanja koje trebate da se zapitate, kao i dva savjeta koje vam mogu pomoći da dođete do sjajne ideje. Prvo pitanje, šta vas u sreću ispunjava? Pre svega, poenta je da u životu radimo ono što volimo, zar ne? To znači da ako se vodimo tuđim idejama i željama, nikada nećemo postići taj cilj. Moramo dobro poznavati sebe i svoje istinske porive i talente. Drugo pitanje, šta vas frustrira i nervira? Odličan način za pronalaženje uspešne poslovne ideje jeste da pronađemo nešto što nas iritira u okruženju, nešto što mislimo da bi moglo da se reši, poboljša i unapredi. Većina najuspešnijih biznisa je upravo ovako krenula, nudeći rešenje za neki problem. Pronađite svoj problem i inovativno rešenje i krenite u realizaciju. Treće pitanje. Šta je najveći izazov današnjice? Odličan način na koji možeš da postigneš svoje ciljeve i dođeš do fenomenalnih, ali i profitabilnih poslovnih ideja jeste da odgovoriš na ova pitanja. Svet u kojem živimo se nikada brže nije menjao, tako da u ovim okolnostima možete očekivati da je sve više izazova i problema potencijalno pred nama. Potrudite se da predvidite u kojem smeru će se svet kretati i koja su rešenja moguća za situacije koje tek dolaze. Bonus savjeti. Izvadite list papira i preko vrha napišite stvari o meni. Navedite 5 do 7 stvari o sebi, stvari koje volite da radite ili u kojima ste zaista dobri i neke lične stvari. Vaša lista bi mogla da sadrži stvarno sam dobar ili dobra sa ljudima, volim decu, volim da čitam, volim računare. Znate već, pripremite jednu opisnu sliku sebe. Istu vežbu možete uraditi i sa stvarima o kojima niste dobri na drugoj strani papira. I na kraju, a možda i najvažnije pitanje jeste, zapitajte se zašto uopšte želite da pokrenete posao. Ne morate da budete pod pritiskom da uspete, da budete samostalni. Preduzetništvo je instinktivni nagon i stanje svesti, a na njoj se radi tako što radimo na sebi. Kada osvestimo sve prepreke i mogućnosti pred nama, možda i uspemo da ostvarimo svoj puni potencijal, pa u kojem kontekstu to bilo.